Happy birthday to you. Daj informacije, mora ostati. Daj. Ne, ne. To je ta ekipa, to su skupe tri. Ljudi, prije početka klipa želim da vam kažem da akcija traje do 15. ovog mjeseca, do 15. septembra. Možete početi nešto sa stupdača.com/shop i možete doći da se družite sa nama. Možete kupiti brutalne majice, mislim nisu ovako isprljane, ovo sam ja gulaš. To zanemarite, inače su čiste. I ful imate ove sad mekane kulove majice. Tako da idem sad nazad na klip. Baci pet. Fuj, ovo je masno. Dobar dan i dobrodošli, imam svog kamermana ako niste znali. Tako da ja sam najjači čovjek na svijetu. Prema se kiša, treba pre kiše da završimo krov kod kuca. Kao što možete vidjeti, bili smo vredni, nema više ono krša tamo, stolovi su gotovi, ovdje se ovaj krš rešava, katapult će da se pomeri. Svašta nešto, prika, prati me, nemoj snimat dok ja pričam, razumeš, kako da si neprofesionalan. Ni moram da snimam o čemu pričaš, razumeš? Da. Tako da sad treba mi 8 navojnih šipki, ja i prika smo matematički došli da je to neki 13 cm, znači prika je izračuno 12,5. To sad radimo. Yo, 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 gdje ste džubale broši? Gdje ste keravi što ne rade ništa? Nemoj mi objekt, evo, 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 mazite, zdravo, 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 zdravo ste. Smrdi to bojice, znate to? A reći, znate šta si uradio? Pa ništa, teo sam da sečem sa pločom za brušenje, samo skonto sam na vreme. Sva sreća. Skonto bi valjda kad bi vidio da je volki rez. To je to što s toga tiče. Znači safety first, ako nikom ništa, jel da boka ne? Da. Sada sreće, pa lestve nisu pod uglom. Sreće. Jedan like, jedan gips za boka. One down, još 3 to go. 7. Moram s one strane isto. A je. Farba prokle. Aaaa, se u sebe natrpaj. Konju. Gdje ti je majca? Jaaa. Osim kola. Spider kick. Da zvate vrst. Izvini Ilone, brate. Ilone, brate. Kako luk je. Normalno. Na meni je fascinantno kako ti tako ovaj, taj tvoj položaj, kao da neš pasti. Kao da ne postoji mogućnost da sve prevrli da se ubije. Da, zato snimam pa sad. Uje. Ali ja zašto, ja znam, ja se ovo ja pravio, ja siguran u svoj rad. Ja valje, oštra daska. Lajkujte da snimamo parkour videoklipove. Parkour ni slučajno. Zašto? Slavim kičmu, to mi treba. Bogać, poljubim. To mi treba. Dođi, neću te zatvoriti. Evo, dođi, jes, stani da te pomazim barem. Šta ga čeka, gdje si? Je. Pa to se pomalo piša, ne moraš sve, brate moj. To, treba da koristim. Nemo, sad vam moram napraviti, ja sam sigurno. Dođi vama. I ti bi izašao. Dođi. Kako boli dupe. Ne bi bezobrazan, tu su ljudi, rade. Vratit ćemo se za jedno sat vremena. I patinu. Uspjeli smo. Uspjeli smo. Hoćeš da te vežem? Ajde. Žiko, ne! Žiko! Ne! Naučio je da izgledam. Skon to, ja? A moram pobiži, tu sam već poduplo, moram i na vratinu. Get in. Bezobraznici jedni pokvareni. Ćao, jeca! Bravo. Kak si, jeca? Ja, dobro, ti? Pa, toplo mi malo, šta radiš? Evo, ništa radim, za razliku od nekih. Ej, ja sam svoje dane završio. Vidiš da i ja snimam, trenutno. Bravo. Zdravo, ja sam Jelena. Hi, my name is... Pa ne možemo se, brate, desnom rukom. Aj, izvini, evo, evo. Boka ne baš te. Boka stavlja prste u struju, tako da. Juu, moram to da snimim. Nemojte me uznemiravati. Išrafilo mi se ovo za uzemljenje. Ja znam kako ću. Ajoj. Deca, ovo nemojte raditi kod kuće. Idu svom Žiko. Boka ne izdušuje Žiko. Ovo je stvarno, brate. Ovo otišao je u kuruze, sad se neće vratiti sat i po vremena.
Nema, izašao je tamo, ima rupu. E pa boka, ne samo da znaš da ja idem da igram PUBG. Oho, baj kako zove. Evo ti kamera. Ćubre, ej. Kao jeco ćeš da pravimo kontent za Stuberi Family. Emu se igraju igrice. Emu se ne stoji napolje, evo sunce je počelo da izlazi. Ej, izašlo je sunce, nije mi dobro, brate, kao Bambi. Tako, da, ovaj, izvoli. Jeste, bastardo si, stić malo napolje. Ajde. A, ovo jutarnje sunce. Dobro, kućice sam vam u ladu. Nemoj skakat na mene, ludače. Desi. Desi, Žiko, dođu vam. Žiki. Uj, budala, kad su preotpernjali. Boks je gotov. Sad imaju zaštitu od sunca i kiše. Sada je sljedeći, treba da sklonimo stare kućice, da rastavimo cigle, preslužimo. I ovo treba da se izvadi. Verovatno ću kopati ovo, treba da zidam česmu neku, tako da vidit ćemo. To je već trajno, nije privremeno, to još mora dobro da se razmisli. Dačo! Šta je tebi danas? Meni? Sve u redu, normalan sam. Koliko imaš godinica? E 20. Happy birthday to you! Ta informacija mora ostati, daj. Ne, ne, to sve ide u etar. Ajde. Pište Dači, happy birthday Dačo! Hvala svima! Hello! A si mlad, da su meni 22! Da su meni 22, a ne 20! Ja bi lako u životu sve! Ne možeš i pustit ko čovjek da ne napravi neki haos odmah. Tri minuta i rešeno. Sad ovo malo samo da očistim da ostane više zemlje. Jedna žilica ga negde drži, evo je. Kabum! Evo ga. Gdje ne vidiš da je bilo tu? Ko što ste mogli vidite, malo pre Dači je danas rođendan. I sad on nama nije najavio dečko. Ja i Saki ne znamo kad je nama, sam on sebi ne znam tačno kad je rođendan, a ne da pratimo kad je Dači. I ja sam jutros rekao što si uopšte dolazio, idi kući. Ajde tu malo nešto još odradi, idi kući. Pošto dolazit ćemo u društvo, normalno što da ne pravi dečko rođendan. E sad, meni je pala na pamet jedna ideja. Sad ću ja probati da ga nateram da radi tu nešto fizički, dok mu ne istekne radno vreme. E, da vidim hoće li to uraditi i kako će reagovati. Znam da je bezobrazno, ali jače od mene. Dragi gospodine, malo biti srećan u rođendan vašeg banke. Eto, pošto ti je banka čestitala rođendan. Samo ja nisam znala. Da. Da ja sam naci prvo rekao da ima tortu u frižderu. Imam ja jedno iznenađenje za tebe. Ajde za mnom. Kad ja napravim iznenađenje, onda si ja uplašim. To je iznenađenje. Tu me sačekaj i zažmuri. Evo, tu stani i zažmuri. Žmuriš? Evo, žmurim. E, tako. Polako se počinjem plašit. Ne boj se, ništa nije. Neću ti ništa. Ha, ako pogodi me praćkom ili ne? Neću te ni praćkom. Ispruži ruke, ali nemoj da gledaš. Obe ruke. Wow. A nisi trebao, stvarno. Pošto vidim da si završio sve što si imao, a plata se mora zaraditi. Šta? Treba da mi iskopaš, neš ići ranije kući, stilu. Jesi ti normalan? Ne, ne, treba da mi iskopaš odavde do tamo,
kanal, da se ovo crevo, da se ovaj alkatan ukopa i da tamo mogu česmu da pravim. Znači, aj sad reci da se zezaš. Ne zezam se. Znači, koliko je dugačko ovo, iskopaj i onda možeš ići kući. A možeš, ako završiš ranije, oko svake voćke treba da mi se jedno 40 cm. Polako, ajde samo. Vidi ga. Ajde, ajde. Gde baš danas? Minecraft. Ha? Gde baš danas? Plata se zaradi. Pišljivi dohodak lični mora da se zaradi. Pa nije to, nego danas mi rođendan, majko mu. Ajde, ajde. Mučenje da će se nastavlja. Je, moguće ovo. Žiko, da li ti veruješ ovo? Danas mi rođendan i oni mi daju da kopam. Ej, sreće, pa imam opremu dobru. Moje papuče, ništa je snis moje, sakijeve su. Najljepši poklon sam dobio od Bokana. Ja mislim da je ubedljiva. Divota. Ajde, šta si, šta si legao? Pomagaj. Budi od koristi. Oh, evo ga je drugi. I. Aj kopaj. I viš ti Ilona što oni meni rade. Za rođendan da kopam kanal. Ili ovo snima uopšte? Malo deranac, pazi na... na crevo. Oh, oh. Vidiš ima? Na crevo presjećaš. E, pazim. Nego vidiš, ja zaposlio sam ih. Dobro. To jo. Mora bude duboko i tako da ide pad, da može zimski ventil da se ispusti, ne bojte se. Ovaj, koliko duboko? A koliko je ovo, znači jedno 60 cm. Šta? Šta šta? Oj, oj. Dobro je, ajde, ovaj, ajde vamo. E, znači, tačno ću dati otkaz, majke mi. Non stop, nešto moram raditi, neke najteže fizičke poslove. Non stop mi muče, a dok li će više? 12 sati je meni društvo dolaze za nekih 2 sata, ništa spremio nisam. A ovaj me tera da tu mu kopam oko voćke, da bi njemu bilo lakše pokosit. Ajde, Dače, dobro je, za clickbait, odlično, pići kuće. Evo, ajde, srećan, srećan ti rođendan, nemoj se sad paliti, idi kući spremiti. Pa to neće sladolet, sačkaj. Evo, Dače, pošto ti rođendan možda biješ. Ajde. Ta je veći. Ovo je veći. Hvala. Stvarno, mislio sam toliki zlotvor da će ga tera da radi na rođendan. Svi mu lepo čestitajte rođendan. Hvala svima. Hvala, ne znam da će sadu. Bukvalno. Biće žutka danas? Bilo sinoć. Nemoj, pa danas ništa roštiljanje ovo. Pa, bit će malo. Danas sam zlo radbiro. Nestaje davno ljubav. Vidimo se. Ajde, vidimo se. E, sad imam problem ovde što se prepliče struja sa vodom. Još nisam došao do prave dubine vode, ali iću još možda 5-6 cm niže i polako se penjem tamo. Ovde svakako dolazi staza, beton, jedno 10 cm. Tako da neće biti problema što se mrženja tiče, a niti će neko nešto kopati ikad ispod betona, a zimi ispuštamo zimsku slavinu, tako da to je to, sad sam svaki da dođe pa da ovo sve provučem ovde, još skopam 10 cm i vodim vodu tamo. To je to onda za danas. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrizač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.